Neda Ukraden i razgovor za Fashion Action portal o modi, naravno. Neda, koliko je moda obeležila vaš život? Pa, svako ko je javna ličnost, pogotovo ja koja sam žensko i koja sam u znaku lava, meni je moda stav o životu. Tako da je to vrlo povezano. Neda nekada i Neda sada su potpuno različita pojma. U smislu, pratili ste onda modne trendove, pretpostavljam da pratite i sad. Ko vam je pomagao? Da li ste sami donosili odluke o izgledu ili ste slušali savete? Jedno i drugo, znate. Uvijek sam slušala šta kažu pre svega modni bogovi, kraljevi Pariza, modni. Oblačila se u najskupljim dućanima, slušala glas njihovih dizajnera, njihovih stilista, prilagođavala sebi, svom budžetu, svoje linije, s prilikama za koje sam nosila, ali u svakom slučaju uvijek sam bila apsolutno informisana, jer me to i privatno i profesionalno zanima. A pošto sam sticajem okolnosti imala mogućnost, zahvaljujući svojoj pesmi koja me nosila širom sveta, da budem na licu mesta i na revijama kad se nije moglo lako izaći iz zemlje i kad su se tražile vize i za svake druge neke izlaske, moj ormar bio pun predivnih komada, vrednih, odivnih predmeta, obuće, asesoara, nakita, tako da sam apsolutno neko ko, eto ako mogu da kažem, ulaže i u sebe preko mode. Ja. Da li je bilo nešto čega ste niste hteli odreći po cenu da maltene ne izađete na scenu iako su drugi govorili suprotno? Pa nisam htela biti vešalica na kojoj će neko po svaku cenu da okači nešto što je modno ili trendy, zato što moram prvo da se osetim ja dobro u tom modelu i moram da pogledam sebe u ogledalo. Znači, i inner i outer look, znači moram da vidim da ta krpa zaista meni, ne volim da me krpa nosi, moram ja da nosim odevni predmet i zato mi nije toliko bitna marka, koliko mi je bitno kako to na mene stoji. Kažete mi, bez čega, odnosno koji vam je omiljeni modni detalj? Sve. Cipele, tašna, sve, naravno, obožavam suknje, obožavam kostime, sakoje, luda sam za sakojima koje nosim i uz suknje i uz pantalone i prosto mi je to... Ne, da malo i oni koji su vas videli u nekoj ležernoj odevnoj kombinaciji ili nešto neprimereno prilici u privatnom i najintimnijem životu, uvek ste skockani. Pa ljudi kad me vide, vide me uglavnom neku tu službenu Nedu. Privatno se oblačim normalno, ležernije, jer ne idem na pijacu u štiklama i sa full šminkom, ali to ne znači da sam zapuštena, da nisam negovana, ne mora se biti pod punim make-upom pa se smatrati negovanim i doteranim. Može se biti čisto miven, sa malo sjaja na ustima, primeren situaciji, ali u svakom slučaju jedna je Neda koja vežba, jedna je Neda koja igra tenis, druga je Neda koja ide na diskoteku da peva, treća je na nekim promocijama, modnim revijama. Znači, usklađeni ste u svakom trenutku. Pa normalno, mora se moda prilagoditi vremenu u kojem nosite prilici za koju nosite. Hvala vam puno, Neda. Hvala.